Preporuka vlade kaže da poslodavci treba da organizuju rad na otvorenom na takav način da se izbegne obavljanje teških fizičkih poslova, kao i izlaganje direktnom sunčevom zračenju zaposlenih u vreme velikih vrućina. Pa mora da radi. Od čega da žive? Ko mora da radi, za njega nema vrućina. Pa ja bih rekao da su najviše ugroženi radnici na građevini. Radnici na putevima. Evo, prve smo mi koje se krećemo i radimo, da. Mislim, pa šta nam fali to? Mora da se radi. Malo vitamina D. Ja sam radio svoje vremeno isto. Pa sam bežao od inspekcije, pa sam izgoreo bio sav na krovu, a šta mogu? Znajući kako se poslodavac odnosi prema procesima bezbednosti i zdravlja na radu, na jedan, rekao bih, nedovoljno profesionalan način, sasvim je nije slučajno da smo mi u tom patološkom modelu, radimo dok nas ne uhvate, pa kad nas uhvate mi to rešavamo na neki drugi način. Mnogi poslodavci ne donose ili ne poštuju akt o proceni rizika, a tu bi trebalo da se istaknu mere koje će preduprediti toplotni udar ili druge zdravstvene probleme radnika. Ovde je najveći problem kako kontrolisati te procese i kako u stvari zaštititi, jer inspekcija je u nemogućnosti iz brojčanog razloga da sve moguće situacije predvidi i sva radna mesta na kojima koja se odvijaju na otvorenom prostoru. To vam je saobraćaj, to vam je poljoprivreda, to vam je građevinarstvo, to vam je radovi na nadzemnim i podzemnim uslovima. Tako da celo slovo se svodi na poslodavca koji je zadužen, koji je u obavezi da preduzme odgovarajuće mere. Poslodavci su dužni da sprovode propise u oblasti bezbednosti i zdravlja na radu, a kontrolu njihovog sprovođenja vrši inspektorat za rad. Zakon kaže jedno, ali nažalost u praksi nije uvek tako. Neretko se dešava da vidimo radnike da rade na otvorenom na građevini u periodu od 11 do 16 sati kada je preporučeno da se sklone i izbegavaju rad na suncu. U svakom slučaju nesavesne poslodavce zaposleni mogu prijaviti i anonimno, a kazne se kreću i do 2 miliona dinara.